Dragi prijatelji, dobar dan. Zahvaljujem se što ste se odazvali u ovom broju, što ste došli na današnji okrugli sto koji ima jednu vrlo interesantnu temu. Ja ću u uvodnoj izlaganju reći otprilike zašto smo baš dali ovakav naslov teme i zašto održavamo okrugli sto danas ovdje. U toku pripreme ovog okruglog stola doživjeli smo jedan gubitak, čuli smo jednu tragičnu vest da su poginuli u saobraćajnoj nesreći gradonačelnik Gradimir Mikić i predsjednik Skupštine Raniluga Saša Aleksić. Srpski nacionalni forum je uputio izraze saučešća porodicama, to je zaista veliki gubitak za uopšte političko organizovanje Srba na Kosovu, a ovim putem i danas sada hteo bih da vas pozovem da jednim minutom ćutanja odamo poštu poginulim našim prijateljima. Slava i Bog da im dušu prosti. Pošto zvučnici ne rade, zamolio bih vas sve koji budete diskutovali da malo glasnije pričamo, da se čujemo, ne da se svađamo, tako, nego da pričamo glasnije iz praktičnih razloga. Današnji okrugli sto u organizaciji Srpskog nacionalnog foruma ima jedan interesantan naziv i tiče se jedne vrlo aktuelne teme. Naime, zove se unutrašnji dijalog, šansa ili farsa. U političkom životu Srbije od nedavno cirkuliše ideja, poziv predsjednika Republike da se povede jedan široki unutrašnji dijalog Srba, svih političkih faktora, političkih stranaka, nevladinog sektora, civilnog društva, svih onih koji su zainteresovani za jednu ovako bitnu stvar. Ja moram da ovde kažem na početku da smo mi u pripremi ovog okruglog stola pozvali dosta ljudi, pogotovo nam je bilo važno da se odazovu ljudi koji, da kažemo, u ovom trenutku su ljudi koji odlučuju, koji imaju moć odlučivanja, dakle koji su u nekom političkom životu, uslovno rečeno, moćni. Pozvali smo i direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju, Marka Đurića, pozvali smo predstavnike Srpske liste, koja u srpskim sredinama praktično odlučuje. Pozvali smo i Slavka Simića, pozvali smo Gorana Rakića, pozvali smo sve te funkcionere Srpske liste jer nam je bilo bitno da oni dođu, međutim, čini mi se, ako me neko ne demantuje, da niko od njih nije došao, što je vrlo interesantno i sa stanovišta toga da kakav odnos neki ljudi imaju prema ovoj inicijativi predsjednika. S druge strane, i unutar Srpskog nacionalnog foruma ne postoji jedinstvo oko ove teme. Mi smo imali pre jedno mesec dana sastanak, pa neki naši prijatelji nisu došli jer smatraju da nema potrebe, nema mesta nikakvom dijalogu, da je to sve da se zna. Međutim, većina nas smatra da ako je već pokrenuta inicijativa, onda nikakav dijalog bez učešća Srba sa Kosova i Metohije ne može se smatrati relevantnim. I zato smo mi tu prilike među prvima koji hoćemo da nekako kristališemo stavove nas, Srba sa Kosova i Metohije, u tom predstojećem dijalogu. Najnovije vesti, koliko ste pratili, dakle, predsjednica vlade Srbije Brnabić je
najavila formiranje jednog tima za dijalog koji bi bio kao pomoćni tim predsjedniku Republike, a takođe oglasila se i Srpska pravoslavna crkva juče saopštenjem koje je preneo vladika Bački Irinej Bulović, da crkva ima svoje mišljenje o Kosovu i Metohiji koje se ne menja, ali ako je već pokrenuta inicijativa, onda bio bi kukavičluk da se ne izađe da se ne pristupi tom najavljenom unutrašnjem dijalogu. Ukratko, da vas obavestim o tom sastanku koji smo imali pre mesec dana, mi smo tu se složili, većina nas, tako, da pokrenemo prvi inicijativu, da vidimo da uđemo u taj dijalog što pre, da bismo kada bude trebalo bili što spremni. Dakle, i ovaj okrugli sto danas ima za cilj da čujemo eventualno i različita mišljenja, kako bismo sa nekim određenim stavom izašli i ispred organa vlasti sa kojima treba voditi taj dijalog. Nakon ovoga okruglog stola ideja je bila, koja se usvojila, da organizujemo još jedan okrugli sto ubrzo u Beogradu, gde ćemo pozvati i predstavnike vlasti, tako da današnji rad ovog okruglog stola trebalo bi da rezultira i nekakvim konturama u kojoj formi bi se taj sledeći razgovor vodio. Dakle, svi su pozvani, kogod misli da bi mogao da doprinese, dobro je došao. Kažem ponovo, žao mi je što nema ljudi iz vlasti, ali o tom potom, valjda će u toku ovoga procesa i oni da se priključe ovoj našoj inicijativi. Kada se tiče unutrašnjeg dijaloga, pre svega malo je to i nespretno kršteno, da kažemo, jer dijalog je nešto što podrazumeva neku eksternu komunikaciju, unutrašnji dijalog više predstavlja monolog, ali, Bože moj, moguće da je to tako napravljeno. Suština je ta. Dakle, suština je ta da mi vidimo sa čime mi konkretno pristupamo tom dijalogu. Ono da se mi krijemo, da nas to ne interesuje, jednoga dana nam neće biti opravdanje ako nam ne bude rešenje svih tih tema koje budu u dijalogu po volji. Mislim da bi se u neku ruku i moglo nazvati i kukavičlukom. Za početak ja bih toliko, na kraju ću dati završnu reč, a sada bih molio da, ako ima neko da kaže na ovu temu nešto, da čujemo jedni drugi. Izvolite. Nikakvog razloga da idemo na monolog kod Vučića, neka Vučić sam sa sobom vodi razgovor ko što je vodio do sada. To je stav stranke, a mislim da je i stav većina meštana ovde. Nažalost, uglavnom su ovde Srbi koji žive od Kosova, a ne na Kosovu, koji većina su obezbedili sebi bežaniju van Kosova, a pričaju o Kosovu i mnoge organizacije koje su formirane od raznorazne američke kancelarije, nevladinih organizacija i tako da bi zamajavale Srbi. Još jednom ponovit ću naš stav, da se vrati problem Kosova u Ujedinjenim nacijama, da se proglasi okupacija Kosova, a nikako Evropska unija da rešava problem Kosova. Eto, ja to najkraće, hvala. Mnogo puta prosto imam potrebu zbog toga što ima i novih ljudi danas da kažem i to. I ne postoji nijedan mađioničar koji tu temu može lako da reši. Da je laka, rešili bi je odavno, mi se tim pitanjem više ne bi bavili. I da dođemo u današnji trenutak, nema sumnje da smo mi s serijom grešaka došli do ove situacije. Ali ostavimo to. Današnji trenutak jeste inicijativa koju ja pozdravljam kao inicijativu. Ja jednostavno mislim da ona ne sme da postane farsa, a da ne bi postala farsa, mi moramo da uradimo nešto i da nametnemo svoje stavove. Prva i osnovna stvar jeste da dijalog na zadatu temu, dijalog podrazumeva uključivanje, sveobuhvatni dijalog, uključivanje svih onih koji se ovom temom bave, koji ovu temu ili ovaj problem žive, to smo mi,
ili o ovoj temi, recimo, znaju nešto, imaju svoj ugao gledanja. Sveobuhvatni dijalog podrazumeva da čuješ i onoga ko se ne sviđa. To je ono, da naučimo to, da slušamo i onoga ko nam se ne sviđa. Jer nauči se, to vi znate dobro, oni seljak koji se bavi poljoprivredom ponešto ima da kaže o ovom pitanju, jer on iz svog ugla gleda i taj ugao ne treba zanemariti. Svaki taj ugao ne ponešto znači. Kad kažem sveobuhvatno, ja pre svega mislim da se u ovaj dijalog mora da uključe oni do čijeg mišljenja nam je svima stalo. Kad to kažem, to je znači intelektualna elita, mi imamo takvu elitu, ona se do sada tim pitanjem nije bavila iz čistog oportunizma ili zato što je gurnuto u stranu, zato što je se ne da prostor da se izjašnjava po nekim osetljivim nacionalnim pitanjima. Znate, populistički pričati o Kosovu, to je najlakše. Ja bi njima ovo, ja bi njima ono, to je, znate, ta priča je prošla, mi smo zbog te priče dosta propatili, jer se na taj način problem ne može da reši. Ako predsednik Vučić ozbiljno mislim na ovu temu, ja nemam razloga da sumnjam u to, on mora da pokrene ozbiljan ciklus koji ne sme vremenski da bude ograničen. U tom postupku, kao što profesor Đikić reče, postoji samo dva elementa koje su neizostavna, dva učesnika tog dijaloga. To su Srbi na Kosovu i Srpska pravoslavna crkva. Svi drugi mogu da se menjaju. Svi mogu da budu stvari izbora. Ja iskreno ne bih ispustio nijednog nezavisnog intelektualca, ne bih ispustio Srpsku akademiju nauka i umetnosti. Da sam na mestu predsednika Vučića, ja bih uključio sve političke partije. Zašto? I one koje su u vlasti i one koje su u opoziciji. Ako današnja vlast, a sutrašnja potencijalna opozicija, donese zaključak o tome šta je naš put u pogledu rešavanja pitanja Kosova i Metohije, to neće važiti za opoziciju. Kakvi smo na Balkanu, nije to samo specifikum samo Srba, nego čitav Balkan tako rešava stvari. Danas je ovo politika, danas to rešavamo. Kad pređemo u opoziciju, onda napadam za istu stvar, napadam one koji su posle mene došli na vlast. To nije dobro rešenje. Tako se ne pravi strateški plan, tu nema strateškog dogovora, to su čisto one političke taktike kako da zeznem one na vlasti i da na taj način dobijem politički poen. To nije rešenje. Ono što bih posebno apostrofirao, to je pitanje Srba na Kosovu i Metohiji. Kad to kažem, posebno insistiram na tome. Ne oni koji čine partije, odnosno koji su pripadnici partija na vlasti. Ljudi, oni ne govore ništa. Oni ponavljaju kao papagaje ono što čuju od predsednika stranke ili od svojih nadređenih, tako. Ti ljudi nemaju kreativnog razmišljanja. Imaju, ali se možda ne usuđuju da kažu. Mora da čuje sve opcije Srba na Kosovu. I od najradikalnijih, najtvrđih do onih koji su najumereniji ili koji čak podržavaju postojeću vlast. Ja sam slobodan da podsjetim da sam 2006. godine, kad su počeli pregovori u Beču sa Ahtisarijem, ja sugerisao treću delegaciju za stolom. Tad me niko nije gotovo podržao. Ja mislim da ovo što sad govorimo, to je treća delegacija za stolom. Sastavljena od kosovskih Srba, Srba sa Kosova i sastavljena od Srpske pravoslavne crkve. Zašto? Naše su problemi i naše gledanje je dosta slično. I to je onaj komponent, to je onaj element slike koji nedostaje onima koji gledaju iz Beograda na to. Ne volim to što kažem, jer Beograd to je naš glavni grad, u svakom slučaju i to je naša vlada, ali ta vlada mora sa mnogo više uvažavanja da čuje šta Srbi ovde misle. Jer iz perspektive Beograda to malo drugačije izgleda. Ja ne kažem da mi treba da odlučujemo, jer znate, ipak je nas 100.000 ili 110.000 ovde, ne možemo mi odlučivati u ime 7 miliona, da se razumemo, niti mi imamo tu aspiraciju. Ali zato mi ne pretendujemo na to da se naše mišljenje usvaja kada su strateška opredeljenja Srbije. Mi pretendujemo da se naše mišljenje usvaja samo kada su ova teritorija za koju smo mi tako čvrsto vezani. Ako nema zadatog rešenja i ako nema zadatog roka, ja učestvujem u tome. Ako ima zadatog rešenja i ako ja nazirem da to rešenje postoji, ako zaključim da to rešenje postoji, ja ispadam, iskačem iz toga, jer to je besmisleno. To onda nema smisla govoriti i ubeđivati se sa već donetim rešenjem. Ne, to onda je besmisleno. To mogu da rade advokati, oni znaju da traže slabu tačku u izjavi ili u rešenju, a ja to ne umem i neću to da radim, jer onda kako bi neki rekli, a ja sam to stvarno mrzeo, onda dajemo legitimitet čitavom procesu. Ne sme da bude ograničenog roka. Kad to kažem, shvatite da bi za ovako široku diskusiju sa ovoliko učesnika bilo potrebno mnogo vremena. Mislim da su godine u pitanju, a ne meseci. Znači, pitanje je nekoliko godina, ali je moguće napraviti takav dogovor. Kad se ovo završi, mi nećemo imati identičan stav, da se razumemo.
Ali će tada predsjednik ili neki drugi predsjednik ko dijalog završi imati jasnu sliku o tome šta Srbi, šta narod u Srbiji misli. Kad kažem Srbi, pogrešno je, jer o tome imaju pravo da se izjašnjavaju i drugi narodi koji u Srbiji žive. Da vidimo šta je strateško opredeljenje. Nije ovo parče teritorije. Nije, ovo je deo srpskog identiteta i to nije sve jedno. Tako se olako budemo bavili ovim pitanjem, bojim se da ćemo otvoriti druga pitanja, jer to onda pravi recept. Što bi rekao jedan moj politički neistomišljenik, loš pas navuče vuka na Torinu. Ako loš pas loše reši ovo pitanje, bojim se da će doći vuk i na druge delove teritorije Republike Srbije, a to bi bio super recept. Da dodam još jednu stvar koja možda nije popularna. Ovaj dijalog mi ćemo da vodimo i bit ćemo verovatno pozvani da iznesemo svoj stav predsjedniku Vučiću ili nekome koga on odredi. Ja sumnjam da će to ipak biti neko koga on odredi, jer predsjednik ima obaveze koje su velike i pitanje koliko ima vremena da se tako direktno, najdirektnije bavi ovim pitanjem. Na taj dijalog mi treba da odemo sa kompletnim mišljenjem. Ne samo slušamo sami sebe, između nas pričamo, da razgovaramo i sa nekim drugim. I da razgovaramo i sa međunarodnom zajednicom, da vidimo šta nam oni mogu da kažu, šta novo oni znaju, a mi ne znamo. Ja priznajem da ne znam i 3,5 godine sam bio na dužem službenom putu i nisam bio u prilici da razgovaram i ponešto ne znam od tih stvari. Mislio sam da znam njihove stavove, da se njihovi stavovi ne menjaju, ali nisam baš siguran. Verovati 100%, pa ne verujem 100%, da se razumemo. I da završim ovo sa još jednom rečenicom. Kad krenete ovako ozbiljnu akciju, vi morate da znate zašto. Dobit ćete neke rezultate. Šta ćete s tim? Ući u razgovore sa Albancima o tome šta je konačni status. To je meni logičan zaključak. Da li je to u pitanju? Ako jeste, znajte da je promašeno, jer nemamo s kim da pričam. Albanci danas neće razgovarati o tome. Narednih 7 ili 8 godina kod njih će biti takvi turbulencija da ja sumnjam da će iko hteti da razgovara među njima. Ne osporavam vrednost dijaloga, da se razumemo, nama treba, može nam čak tih 7-8 godina poslužiti kao ozbiljan period da se ispričamo i da izdiskutujemo sve moguće opcije. I da kažemo strateško opredeljenje Srbije, ne vlasti u Srbiji, jer se vlast menja, strateško opredeljenje cele Srbije je ovo, u tom pravcu ćemo ići. To traži ozbiljno promišljanje, traži određeni rok i traži normalno da na kraju formulišemo u obliku nekakve deklaracije ili pak plana ili kako god. Treba uzeti u obzir da taj plan, da bi bio kao takav ponuđen svima na razmatranje, treba da ima s druge strane nekog sagovornika. Ja vam kažem, u 7-8 godina narednih mi nećemo imati sagovornika među Albancima. Iz dva razloga. Prvo, jer misle da su nezavisni pa im to ne treba, a drugi razlog da će se baviti sami sobom i s njihovim turbulencijama, smenama vlasti. Neće oni imati vremena da se bave ni Srbima, ni srpskim pitanjem. Da bi Srbi nametnuli svoju temu, naše probleme, treba da ima ozbiljniju reprezentaciju nego što je ova. Ova reprezentacija nije ni za 3. ligu, odmah da vam kažem, a kamoli za 1. ligu. A ovde imamo posla sa strancima i sa Albancima koji su umeđu vremena tačno profilisali svoju ideju, oni znaju šta hoće, oni imaju iza sebe već određeno iskustvo, imaju značajnu podršku, nisu lak protivnik. Prema tome, ako sam išta doprineo, ovo je neki pravac razmišljanja, a verovatno će kasnije i diskusija i tako da kažem provocirati da se još nešto kaže. Hvala Oliveru, zato što ima iskustva, možda i najbogatijeg iskustva u ovim relacijama poslednjih 20 godina i njegovo mišljenje mi je izuzetno, svima nama izuzetno važno. Da li neko hoće da se nadoveže na Oliveru diskusiju? Može Bane Marković. Pa prvo, ja htio nešto da kažem, to je da po meni, znači, poziv na unutrašnji dijalog, tako kako je prostan, znači, prvo nema ni temu i nije definisan. Znači, razgovor o Kosovu i Metohiji nije definisan uopšte. Šta ćemo mi da razgovaramo, koji unutrašnji dijalog o čemu? Znači, to je prvo i osnovno. Da li je unutrašnji dijalog, dijalog o granicama Kosova, o podeli Kosova, o izdaji Kosova, o predaji Kosova, izvijem, znači to nije jasno definisano. Ali oni koji su krenuli da ga definišu nije predsjednik Srbije, Aleksandar Vučić, nego su tu počeli da definišu ministri ili ljudi koji su poslanici u Skupštini Srbije ili koji su bili nekad poslanici u Skupštine Srbije i oni su počeli da ga definišu po njihovim interesima i po sistemu šta je babi milo, to je se isnilo. Dakle, mi imamo
ministra inostranih poslova koji je, čim je spomenut unutrašnji dijalog, on je nama nametnuo prvo jedan strah. Znači, prvo kad sam ja čuo poziv na unutrašnji dijalog, ja sam se frapirao i prepao zato što, znači ono što je najnormalnije, najprirodnije, da sam ja odmah uključio svoj strah i kažem, Bože, neće valjda ovi da nas ostave. Pa da sad mi raspravljamo da li Kosovo treba da ostane u Srbiji ili ne. Gospodin Dačić je izašao sa temom o nekom razgraničenju. Ne, sad je izašao o temi razgraničenja na srpsko i albansko, što je mnogo bolje od predloga podele pre 2 i 3 godine, gde je jedan deo srpske teritorije menjao za drugi deo srpske teritorije, a onaj treći deo srpske teritorije je poklonio. Tako da je Bujanovac, Preševo i Medveđi predložio da menjamo, znači koji je u Srbiji, da menjamo za sever Kosova koji je u Srbiji, a jug Kosova i mene i nas sve ovde na jug Kosova nije ni spomenuo, znači po čemu smo mi trebali da budemo neki džak proklijelog krompira koji nije vredan ni pominjanja. Onda imamo gospodina Branka Ružića koji nam je u emisiji Slobodno srpski počeo da priča o nekoj realnosti i kako mi treba da prihvatimo neku realnost, ona je strašna i mi treba polako da se spremamo. Znači on nas polako spremao da mi budemo svesni da mi moramo da se pomirimo, da je Kosovo izgubljeno i to je bila neka njegova realnost. Imamo ljude u Skupštini Srbije, kažem, koji su sada u Skupštini Srbije, koji su bili poslanici nekada, ili koji su sada poslanici, koji nas čak ne pripremaju, nego za njih je, recimo, gospodin Nenad Čanak, kaže Kosovo treba da se prizna i iza Nenada Čanka je, recimo, Kosovo onaj svinjski papak koji može onda, znate, to je svinjski papak, ne može da se prave čvarke od njega, ne može ništa, vi ga samo date. Imamo gospodina Čedomira Jovanovića koji gleda na Kosovo kao na stari kišobran neki koji možda neki njegov deda nije uspeo da popravi, pa je ostao u podrumu i njega treba da baci. Imamo isto i gospodina Vuka Draškovića koji, mislim, stvarno to ne želim ni da komentarišem. Imamo gospodina Ljajića po kome mi, znate, treba takođe isto mi da prihvatimo realnost, ali to će da bude dobro ako mi prihvatimo tu realnost da izgubimo Kosovo, zato što ćemo mi da nađemo neke poslove, mi ćemo neke ljude da zaposlimo, mi ćemo neki biznis da pravimo, znači imamo ljude koji su najviši činioci i najviši državni činovnici vlade Srbije, a koji Kosovo posmatraju kao neke, ne znam, kao neki šleper farmerki koji mi treba da pošaljemo u Novi Pazar pa da, znate, da napravimo neku razmenu i da zaradimo neki novac. Kada je u pitanju unutrašnji dijalog, znači kada je u pitanju unutrašnjim dijalogom kažem opet, znači predsjednik Srbije nije izašao sa stavom šta treba da radi, ali su svi ostali odjedanput krenuli, znači unutrašnji dijalog, znači prodaja Kosova, podela Kosova, razgraničenje Kosova itd. Kada su u pitanju visoki predstavnici vlade Srbije, oni mogu da, znači tu je rasprava o statusu Kosova i da li je Kosovo u Srbiji ili ne bespredmetna. Zašto? Oni mogu da razgovaraju, možemo mi da razgovaramo, znači možemo mi da se skupimo i još 5 dana da razgovaramo o statusu Kosova, da li će da bude nezavisno, da ćemo da podelimo, da će da granica severa Kosova bude most na Ibru ili će da bude Gračanica ili Dobrotin ili će da bude Dragaš. Znači mi možemo, ali poslanici u Skupštini Srbije su dali zakletvu. Predsednik Srbije je dao zakletvu u kojoj jasno stoji da će on da čuva teritorijalni integritet Srbije itd. I dok se njima ta zakletva ne istroši, dok ne prođu 3 godine od te zakletve, znači oni nemaju pravo da raspravljaju o svrsishodnosti ili o bilo kakvom dijalogu koji se tiče statusa Kosova. Onda kad im se završi zakletva, kad više ne budu predstavnici vlade Srbije, kada više ne budu oni koji iznose Ustav, kada naprave neku nevladinu organizaciju, oni treba da kažu, ja mislim da mi, onda Rasim Ljajić može da izađe da kaže, možemo Kosovo mi da damo za 3 šlepera farmerke, Nenad Čanak može da kaže, možemo da damo za 300 kila čvarka, Čedomir Jovanović može da kaže, daćemo za kontingent kišobrana Kosovo itd. Znači, mi moramo da preuzmemo neku odgovornost, znači ovde u Srbiji postoji Ustav, postoje zakoni i postoji oni koji su dali zakletvu. Ako oni
Znate, ako oni ne shvataju šta je zakletva, i ako oni nisu naučili šta je zakletva u Skupštini Srbije, onda ja ne znam kako mi možemo njih da opametimo. Ili kako da ih naučimo šta znači zakletva u Skupštini Srbije. Hvala. Samo da ovde da malo dopunim Baneta, mi često na to podlačimo na forumima, dakle, dijalog nije nešto što, nije to politički pregovor, nije to, on nema taj mandat. Dijalog ne mora neminovno da dovodi do rešenja, ali stvari u tome da mi vidimo sa čime mi ulazimo, mi moramo da nametnemo šta je ono što mi hoćemo. Dakle, to što je rekao, slažem se ja da... Pa izvinite, ja moram da se ponovim. Znači, vidite, znači, pitanje je šta ćemo da raspravljamo u dijalogu. Ja se slažem, ja kažem mi možemo 3 dana ovde da... Znači, i mi ovde koji nemamo nikakvu funkciju u vladu Srbije, koji nismo položili zakletvu u Skupštini Srbije, znači, mi možemo da pričamo o Kosovu, hoće ovako, hoće onako. Ali svi visoki zvaničnici ili poslanici ili ne znam šta, ministri koji su položili zakletvu Srbije, o čemu oni imaju da raspravljaju, znači, o čemu oni imaju da raspravljaju o Kosovu? Jel da raspravljaju o tome da su se prevarili što su dali zakletvu? Oni po meni jedino, oni mogu da raspravljaju o tome, znači da kažu, pa mi smo se prevarili što smo dali zakletvu, jer sad ako damo Kosovo, onda je ispalo da smo mi lagali i da smo pogrešno potpisali. Možda smo trebali, pre nego što su stupili na funkciju, oni su trebali da potpišu da oni ne poštuju Ustav Srbije i prosto. Pa, mislim, ne sad mi pričamo o nekim osnovnim pravima, znači mi treba da se, znači neko mora da se nauči više da se pridržava zakona, jer postoji zakon, postoji Ustav. Znači, ja ne mogu mnogo da komentarišem Ustav, jer nisam pravnik, ali... Apsolutno, znači, oni su vezani za Ustav Srbije, znači, svojom zakletvom i odgovornošću koja ima neku težinu, da li u Ustavu, da li u krivičnom zakoniku. I sad, o čemu neko može, ako je neko položio zakletvu da će da brani teritorijalni integritet Kosova, kako on može da priča o bilo čemu što se tiče bilo kakve podele ili bilo kakva menjanja granica ili bilo kakvog procesa koji menja smisao Kosova i Metohije u Ustavu Srbije. Toliko, hvala. Grujić se javio za reč. I svi zakoni, kao i što su ti zakoni Ustavom doneti, u Skupštini mogu i da se promene. Jesu se oni zakleli, ali tu je Skupština koja može da promeni zakone. Kosovo je nacionalno pitanje. Za tako jako pitanje, ja se slažem sa gospodinom Ivanovićem, ja mislim da će taj proces veoma dugo trajati, pa sigurno po moji proceni nekih 3-4 godine, garantovano. To je neka moja procena. Misliš na dijalog? Da. I tako teško nacionalno pitanje mora da dobije nacionalni odgovor. A nacionalni odgovor može da se dobije samo iz naroda. Narod je najkompetentnija grupacija koja treba da donese odgovor na ovako teško pitanje. Ako uopšte se donese neki odgovor, što je pod nekim nacionalnim veoma diskutabilno, ali po meni je referendum najrealnija stvar da bi se nešto tako krupno moglo zaključiti na neki način. Jer u svemu tome ne treba zanemariti, ima tu dosta intelektualaca, pametnih ljudi, sve je to okej, ali ne smemo zanemariti narod. Znači, treba čuti razna mišljenja, ali mislim da je narod najkompetentnija grupa ljudi koja bi trebala da donese ovako težak i važan odgovor na ovako veoma teško pitanje. Mogu samo ja ću kratko. Eto, ja sam to... Samo ovdje je reč o dijalogu, ne o referendumu. Može da bude to jedan predlog, eventualno, jedna od stvari sa kojima idemo u dijalog, a ne možda... Kad je u pitanju Skupština, mi pričamo o Ustavu Srbije. To je drugo, znači, narod, tačno je definisano šta i kako i može da se pita narod. Ne može da se pita narod, šta ćemo da pitamo narod mi da menja Ustav ili šta. Znači, to postoji drugi put za to, ne može tako narod. Vidite, mi kad bi pitali narod, ne samo ovaj naš narod, nego mi kad bi pitali bilo koji narod, ne bi postojala ni jedna država na svetu. Mi sad kad bi pitali
Kad bi pitali narod da li je bolje da radimo ili je bolje da uđemo u Raiffeisen banku, da otvorimo sef i uzmemo 1.000.000 evra, svi bi rekli ba bolje da uzmemo 1.000.000 evra, ali postoje zakoni koji sankcionišu pogrešno ponašanje ili neke pogrešne principe. Dobro. A ne udaljavamo se, znači ja pričam o Kosovu koji ima težinu. Dobro, znači ja samo pričam o Kosovu koji ima težinu i o tom ustavu i znači tako dalje. Ja ću. Smatram da vlasti u Beogradu su imali jako dobru ideju kada su pokrenuli mogućnost dijaloga o Kosovu. Ja ne verujem da su njihove namere toliko loše. Mislim da je ideja dobra zato što su hteli da probude srpsku inteligenciju da pričaju o dijalogu o Kosovu. Hvala im na tome, cenim da smo se mi tu negde pronašli. Što je rekao gospodin Ivanović, ako Srbi sa Kosova budu diskvalifikovani, onda nema potrebe da ulazimo u dijalog. Ako Srpska pravoslavna crkva bude diskvalifikovana, isto nema potrebe da razgovaramo o dijalogu. Smatram da dijalog zavisi mnogo od nas, ljudi od nas ovde. Kako mi poruku pošaljemo Beogradu, kako poruku pošaljemo Prištini, tako će u tom pravcu će da ide dijalog. Mi smatram da smo mali, ali naš glas može daleko da se čuje i može da probudi i Beograd, i međunarodnu zajednicu i Prištinu. Hvala, toliko. Srbi sa prostora Kosova i Metohije i Srpska pravoslavna crkva govore, ako ne sličnim, odnosno ako ne istim, onda sličnim jezikom, što znači da bi ta treća delegacija trebala upravo da bude Srbi sa Kosova i Metohije i Srpska pravoslavna crkva. Međutim, nama je problem, nažalost, što moram ovako da kažem i da se izrazim na ovaj način, nama je najveći problem upravo naša vlast u državi Srbiji, zato što naša vlast ne dozvoljava da se mi na pravilan način izaberemo prvo i da se organizujemo na pravilan način. Ako vi danas, sa izvinjenjem njima što ih spominjem, a zaista nisu tu pa nije možda fair, ali morat ću da ih spomenem, ako mi imamo srpsku listu koja je nama nametnuta, ona nije izabrana od strane ovog naroda, ona je nametnuta. Ako imamo da se gospodinu Oliveru Ivanoviću zbog toga što se kandidovao na izborima pali automobil, gospodinu Miloviću pali automobil, koju to poruku upućuje vlast države Srbije? Mi ne znamo da li je to... Ne kažem da jeste, ali vlast... Ne, nisam želeo da optužujem bilo koga, ali jednostavno samo kažem da neko ko je to radio, očigledno da ima nečiju podršku. Znači, ja nemam nikakvih dokaza za sve to, ali jednostavno neko očigledno dobija mig da može da uradi to i to. Jer niko ovde što je uradio nešto nije sankcionisan zbog toga. I upravo iz tih razloga, znači, ono što treba prevashodno vlast države Srbije da uradi, a to je da pusti nama da mi sami izaberemo te svoje predstavnike i za unutrašnji dijalog i za sve ostale delegacije koje bi eventualno mogle da daju neki svoj doprinos u smislu tih pregovora ili razgovora sa Albancima ili pregovora ili razgovora sa međunarodnom zajednicom. Međutim, nažalost, nama se dešava to što se dešava, stalno smo pod nekom tenzijom, stalno pod nekim pritiskom i pitanje je da li mi i koliko mi možemo trezveno da odlučujemo o bilo čemu što se radi direktno o nama. Jer mi smo ti koji snosimo te negativne posledice i vlasti Republike Srbije i kosovskih Albanaca, pa na kraju i međunarodne zajednice. Jer to je prosto naš život. Mi živimo na ovim prostorima, mi imamo pravo na život, mi imamo pravo na normalan i civilizovani život. Niko to pravo ne može da nam oduzme, ali nažalost do sada to pravo nismo bili u mogućnosti da koristimo, da jednostavno živimo na jedan civilizovani, jedan korektan način, jer nam to pravo neko tamo sa strane onemogućava. Eto, toliko i hvala puno. Hvala, profesor Vladiću. Reč se javio Momčilo Trajković. I mi smo otprilike postavili neke okvire, principe
šta bi sve od dijaloga moglo da se desi. Namerno smo stavili unutrašnji dijalog šansa, prvo šansa ili farsa. I na taj način smo izrazili strahovanje da će jedna ideja koja bi mogla da bude dobra, koja bi mogla da da rezultate, u stvari da bude upropašćena i da postane farsa. Jer na kraju krajeva u našoj državi Srbiji sve što se dešavalo poslednjih decenija oko Kosova bila je šansa, ali je završena kao farsa. Ja strahujem da to tako može da bude i prosto sam iznenađen, iako smo dobro obrazložili razloge zbog čega održavamo okrugli sto, da se ovde danas nisu pojavili predstavnici vlasti koji su na vreme pozvani da mi ovde napravimo prvi neki naš dijalog, da napravimo jedne okvire, ozbiljne okvire u kojima ćemo da doprinesemo traženju rešenja. I prosto me iznenađuje i ignorisanje jedne takve ideje, a pogotovo ako dolazi inicijativa od predsednika države koji je šef te partije. Danas nema, ajde, Marko Đurić je daleko u Beogradu, mada ima vreme da pošalje nekog. Danas nema Gorana Rakića, nema Slavka Simića, nema Branimira Stojanovića, nema Vladete Kostića, nema Srđana Popovića, nema svih ljudi s kojim mi živimo i sa kojim bi mogli da razmerimo mišljenje. Ali oni su prepotentni iz jednog razloga. Oni znaju da ne zavise od nas, niti od naroda, nego zavise od onih koji su ih doveli, postavili na jedan vrlo beskrupulozan način i danas mi njima nismo potrebni, niti je njima potreban bilo koji dijalog. Njima je potreban moć koji svirepo sprovode, manipulišu i na taj način šire strahovladu među narodom koji ne sme da se pojavi, ne sme intelektualci da se pojave, jer smo mi pozvali nekoliko intelektualaca koji nisu smeli da dođu zato što smatraju da će imati posledice. A u stvari ovde treba, na ovakvim okruglim stolovima treba otopliti odnos, napraviti nove relacije, ohrabriti ljude da zajedno progovorimo o našoj zajedničkoj sudbini. Mi ovde danas ne razgovaramo o vlasti, o podeli vlasti. Mi danas razgovaramo kako da rešavamo zajedničku sudbinu. I odavde treba da bude taj nukleus koji treba da poraste, da ojača i da ohrabri ljude da naši ljudi progovore zajedno sa svojom vlašću o tome kako ćemo, šta ćemo, kuda ćemo, pošto reče i Điđe jer ćemo na kraju krajeva mi ovde nositi sve posledice. Nažalost, toga nema. A želeo sam da bude suprotno, da se danas prvi put ovde sretnemo o tome, da razgovaramo o tome kako da dalje živimo. Nažalost, mi smo na to, Srpski nacionalni forum je upozorio na tu opasnost koja danas nama preti, da će na način na koji je Srpska došla do vlasti, odnosno Srpska napredna stranka došla do vlasti i podršku koju je dobila ovde biti upotrebljena da se njome maše kako ovde postoji ogromna podrška Srba sa Kosova i Metohije i kako posle te ogromne podrške njima, ama baš niko nije potreban, pa dakle današnji njihov odnos prema ovom okruglom stolu je pa nama poruka da nema dijaloga. Dijalog je završen na krajnje nedemokratskim i nefer izborima u kojima su promovisani ljudi sa kojima vlasti u Beogradu danas vode dijalog. Mi imamo nameru da od inicijative koju je predložio gospodin Vučić sprečimo da bude farsa. Mi želimo da bude šansa. I to je naš zadatak. I danas je naš zadatak. Poruka treba da bude odavde. Gospodine Vučiću, iako predstavnici vaši
vlasti koje ste vi izabrali, koje vi podržavate, ne žele dijalog. Želimo da vam skrenemo pažnju da dijalog se ne može nastaviti ukoliko mi ovde koji živimo ne otvorimo osnovno pitanje o Kosovu i Metohiji, o našoj sudbini, o sudbini Kosova i Metohije, a ne ignorisanje. Mi imamo problem, mi govorimo sada o kadrovima iz Beograda, iz Srbije, ali mi imamo problem sa našim kadrovima koji nas predstavljaju u Beogradu. Dakle, imamo problem sa kadrovima koji su ovde izabrani na način koji su izabrani, imamo problem sa kadrovima koji ume nas odlučuju. Da kažem, na neki način, to drugačije mišljenje je trebalo da ode od naših ljudi koji su sad trenutno u Beogradu, negde, na nekim funkcijama, bilo kojim. Međutim, mi slušamo a priornu podršku svega onoga što se dešava. Zašto? Zato što su i oni na isti način izabrani. I slažem se da, ne znam ko je Oliver ili Čiđe je rekao, dakle, to je osnovno i zato mi moramo da iskoristimo dijalog. Zato što nema dijaloga za vreme izbora, zato što su nefer uslovi, zato što nikada ne može drugačije mišljenje da stigne tamo gde treba da stigne, zato što ne postoje pravila igre koje to dozvoljavaju. I ja smatram da mi moramo da težimo ka tom dijalogu, mi moramo da stignemo i do Beograda, iskoristimo šansu, iskoristimo poziv i predsednika Srbije i predsednika vlade Srbije da hoće da razgovara sa nama. Ja mislim, za razliku od Olivera, ja mislim da ako Vučić ozbiljno misli na dijalog, ako ne misli da to bude farsa, da će on i tekako razgovarati i treba da razgovara sa Srbima, sa Kosova i Metohije koji drugačije misle od onih koje je on izabrao. Mislim da ako je neko ima dobre namere, treba da čuje i treba da oživa, on treba da hitno da učini, da probudi univerzitet u Severnoj Mitrovici. Tamo taj dijalog treba da se vodi. Tamo su da kažem, ta prva linija elite naše i da kažem političke, ali intelektualne elite, kulturne elite koja bi trebala da progovori o ovome. Ali, ja ne znam, ja se slažem s ovim da, zakletvali, ljudi su otišli tamo da daju, da menjaju stanje. Sigurno, vodeći računa da ne smeju da dirnu ono što je najsvetije, a to je integritet i suverenitet države. Ali on se čuva na različite načine i mora se doći do novih pravila. Kako da se, do nove politike, strategije, kako da se sve to sačuva. Znate, to moramo da uradimo. Dalje, slažem se i sa Aleksandrom Grujićem. Dakle, ja mislim da je dijalog, unutrašnji dijalog oko Kosova i Metohije u stvari edukacija naroda koji treba na kraju na referendumu da da odgovor na pitanje kuda. Ovakav naš narod sa ovakvim medijima koji ga je totalno jednostavno umirio da oduzeo mu sok, oduzeo mu kreativnost, on razmišlja samo kako mu neka televizija tamo kaže. Dijalog treba da učini da probudi sve snage, od seljaka do, ne znam, najvećih intelektualaca, da progovore, da oni koji ne znaju dobiju informacije, nauči da sami razmišljaju, a da na referendumu kažu odluku kako dalje. I ja da obavestim okrugli sto, da mi radimo, Srpski nacionalni forum radi na svome rešenju kako vidi rešavanje naše ove kosovsko-metohijske krize. Prvo, naš stav, ja mislim tu slažemo, da ne postoji rešenje za Kosovo i Metohiju. Onaj ko želi preko kolena da reši problem, on vodi u sukobe. Mi smatramo da postoji proces, postoji rešavanje. Dakle, rešavanje i dijalog smatramo kao ojačavanje tog procesa i traženje rešenja kroz proces, a ne gotovo rešenje koje će neko da, kao što ministar Dačić kaže, razgraničenje ili podele i to je rešenje. Ne, postoji proces i mi kroz proces ćemo tražiti rešenje. Mi moramo da imamo nekakvo rešenje. Mada smatram da će taj proces biti večit, jer to nam istorija kaže. Hajmo da krenemo od Kosovske bitke pa do danas. Pa vidite, taman misli neko da je našao rešenje, 500 godina je prošlo, otvorio se problem. I sada uvek će se otvarati problem. Na političkim i istorijskim terazijama čas skoče jedni, čas skoče drugi. Retko je bilo kada smo bili, da kažem, barabar
ravnopravni na toj bazi. Ali to je proces. Dakle, i tako će biti i dalje. I zato ja poručujem onima koji se zanose da će preko noći da nađe rešenje, da za sva vremena taj greši, to je gubljenje vremena. Ovo kako mi postavljamo stvar, tako je. I mi imamo okvire, pripremamo okvire koji će ponuditi rešavanje kroz proces. Mi ne kažemo samo ne, mi hoćemo i mi ćemo ponuditi. Kada odemo u Beograd na razgovore, mi ćemo do tada izdiskutovati naš predlog i otići da razgovaramo kao ozbiljni ljudi. Mi smo ozbiljni ljudi, nas je život na Kosovu učinio ozbiljnim. I niko ne može tako ozbiljno da posmatra i da oseti to pitanje kao što ga mi osjećamo. Mi ne odlučujemo, ali dajemo argument onima koji odlučuju da ozbiljno razmotre ono što mi predlažemo. I to je ono kako treba da postavimo stvari. Inače, sve drugo nije dobro. Ja se nadam da ćemo mi prodiskutovati ovaj naš projekat koji je na inicijativi i da vidimo da li je to najbolje rešenje i da li to rešenje može da pomogne. Ali ono ide u pravcu da ne postoji rešenje, nego postoji proces i kroz proces treba rešavati. Na kraju krajeva, sigurno da mi, slažem se tu sa Oliverom, teško možemo naći zajednički jezik, kompromis Albancima, tu nema. Taj kompromis može neka međunarodna konferencija, plašim se da u ovom momentu takva međunarodna konferencija bila na štetu našu, jer mi nemamo dovoljno jaku poziciju da bi mogli da pravimo neki balans, ali sigurno da umeđu vremenu ne trebamo da ispustimo ono što smo na prošlom okruglom stolu u Gračanici doneli zaključak oko osnivanja foruma za dijalog i pomirenje. Na njemu ćemo razgovarati, na njemu ćemo pripremati nekakve kompromise, pa makar se desiti ko zna kad. Dakle, što se nas, Srba, sa Kosova i Metohije tiče, mi smo spremni na dijalog sa našim komšijama. I mi predlažemo, naš forum predlaže, da se osnuje taj forum za srpsko-albanski forum za dijalog i pomirenje. I to je proces. Dakle, forum za dijalog i pomirenje. Nema pomirenja, mnogo problema ima da bi se mi mirili. Ali težimo ka tome. Mi time dajemo poruku da želimo da živimo, da ostanemo ovde da živimo i da pravimo okvire kako bi mogli da nađemo, da približavamo stvari. Pa ćemo se približiti, pa ćemo se ponovo udaljiti, ali ćemo sedeti za stolom i ta udaljavanja i približavanja treba da budu za okruglim stolom, a ne u ratu. To je ona naša poruka i ja ću s ovim i da završim, da se hvalim što me ovako fino saslušali. Prijatno. U diskusiji, da li se neko još javlja za reč? Ja moram da se javim, izvinim. Može. Hoće neko drugi da se javi? Da. Ajde, prvo, znači, uopšte se ne slažem, kada je u pitanju referendum, nijedna ozbiljna država ne pravi referendum kada je u pitanju teritorija ili, znači, kada je u pitanju integritet teritorijalne celokupnosti. Nijedna ozbiljna država to ne dozvoljava. Referendum drže regije, grupacije ljudi koji žele da se odcepe od date matice. Znači, to je sve. Znači, nijedna ozbiljna država ne dozvoljava referendum i ja smatram da referendum, kada je u pitanju Kosovo, znači Srbija ne treba da održava, zato što je jasno definisano Ustavom gde su granice Srbije. Ja samo da odgovorim. Ja ne znam da li ti hoćeš da budeš ovako antiprotivan ili onda dobro slušaj. Ja nisam rekao referendum o razgraničenju, nego referendum o rešenju koje ćemo svi zajedno doneti da branimo naše interese ovde. Ali ja ne znam otkud tebi, da, dakle, ja sam bio jasan. Ja nisam predlagao referendum o razgraničenju, o odcepljenju, ja sam predlagao o onome što ćemo dogovoriti svi kako, na koji način da najbolje branimo Kosovo i govorio sam o procesu. Jer referendum o odlučivanju da Kosovo bude ili da ne bude je rešenje. Ja sam u startu rekao o procesu, da ne postoji rešenje, nego postoji rešavanje. I to je moj stav. Kod nas zaista vlada ovako demokratično, da svako može da kaže, ali vas molim da ipak, kad se neko javi za reč, repliku neka bude u pravcu, u tonu ovoga okruglog stola, da ne pravimo digresiju. Dakle, vodite računa i o vremenu, a vodite računa i da ne bude baš da se kaže nešto što nije ni tema ovoga okruglog stola, niti je govornik prethodni ništa na tu temu i rekao.
Ja bih htio da se uključim. Ja sam Goran Stojanović. Pre svega sve vas pozdravim i vama iz Srpskog nacionalnog foruma odam priznanje što ste organizovali današnju tribinu sa temom unutrašnji dijalog, šanse ili farsa. Na samom početku bih da se svima vama izvinim ukoliko u mom izlaganju budem razvodnio samo ovu temu. Mislim da ćete imati razumevanja s obzirom na težinu tereta koji nosimo životom na prostoru Kosova i Metohije, koji nam je nametnut što voljom međunarodnih moćnika i silnika, što indoletnom politikom Vlade Republike Srbije. I osnovni problem svih nas na ovom prostoru Kosova i Metohije koji živimo, trajemo i opstajemo je, a to sam i na prošlom forumu rekao, politizacija nas Srba na Kosovu i Metohiji i samog Kosova i Metohije. Ta politizacija traje na našu nesreću i 80-ih i 90-ih pa sve do današnjeg dana. Nikako da mi izvorni Srbi koji smo ovde narođeni živimo, trajimo i opstajemo, da se izborimo za naš status, da naše viđenje rešavanja našeg problema mi iznesemo, da naši izabrani predstavnici i vlast u Republici Srbiji prihvati bar deo nekog našeg predloga ili zahtjeva kako bi trebalo da se rešava pitanje i nama olakša život na prostoru Kosova i Metohije. Iz mog nekog iskustva i dubokog ubeđenja mislim da je unutrašnji dijalog koji pokušava da nam se nametne od strane predsjednika Republike i aktualne vlasti je deplasirana priča i u samom startu je farsa. Ukoliko je zaista bila namera aktualne vlasti, i ovde sad imamo podeljene mišljenje koje je započeo proces ili dijalog, briselski dijalog. Kako god da bude, da li je to gospodin Ivica Dačić ili Aleksandar Vučić, oni su i u jednom i u drugom odnosu bili aktualna vlast. Samo su zamenili pozicije. Tako da, apsolutno, uz dužno poštovanje Ivici Dačiću, veći uticaj imao sa mesta pozicije potpredsjednika vlade Aleksandra Vučića nego sam premijer Dačić u to vreme. I to moramo da, mi smo svi svesni toga. I ne bih zaista da sada, to što gospodin Trajković reče, da stavljamo na Tereziju pa da merimo ko je teži ili lakše. Zašto je farsa? Ako je neko iskreno mislio da se upušti u dijalog za rešavanje statusa Kosova i Metohije, oni su trebali pre nego što su uopšte pokretali priču, odnosno dijalog u Briselu, su trebali da siđu među narod na prostoru Kosova i Metohije, da saslušaju građane na prostoru Kosova i Metohije, da imaju jedan pregled ili percepciju u kom pravcu će ići taj dijalog. Oni to nisu odradili. Oni su imali jedan zadati cilj, da odrade zadatak kojim je dat od strane međunarodnih činioca ili faktora ili njihovih mentora, upustili su se u tu priču i danas kad su oni već to izdogovarali, prave farsu od toga. Sada bi taj vrući krompir koji su oni tamo ispekli da nama gurnu i da ga mi tu hladimo. I to je poražavajuće i bolno za nas koji živimo na prostoru Kosova i Metohije. I ono što želim posebno da istaknem sada, mi ovako sebi dajemo za pravo da učestvujemo ili debatujemo o nekim stvarima. Mi, uz dužno poštovanje pojedinaca, mi koji smo prodali dedovinu, živimo na prostoru Kosova i Metohije samo zarad neke plate i nekog višeg interesa, drznemo se da pričamo da ćemo prihvatiti ili učestvovati u nekoj priči. To nije iskreno. Mi, jer to smijem da kažem, u ovoj sali smo jedan dobar deo, neiskreni ili nepošteni. Prvo prema sebi, svojoj porodici, svojim bližnjima, zajednici kojoj pripadamo, onda i državi. I to nas unapred diskvalifikuje da možemo zaista da budemo toliko teški u razgovoru, u dijalogu koji bi mi vodili sa predsjednikom Republike, premijerom ili činovnikom neke vlade, činovnikom iz vlade. To je osnovni problem. Ja koji sam prodao dedovinu, koji je deda prenao mom ocu, on meni, a ja imam obavezu da to prenesem mojim pokoljenjima, ja onda ću da pričam o nekim moralnim vrednostima kako bi mi trebali da branimo prostor Kosova i Metohije. Branili smo, vidi se. Ne, ja sam se izvinio jer možda zbog toga ću da odem malo u širinu. Zato kažem da smo mi neiskreni ili nepošteni. U dijalog moramo da uđemo čiste duše, pošteno, čistog obraza. A onda kad smo čisti, onda možemo ovako i da ukažemo na neke greške. Ako smo nemoralni, kada nas neko u Beogradu pritisne zbog našeg nemorala, onda smo ponizni.
onda nas dovode u poziciju poltronstva i podanika. I to je naša nesreća. Ovo što, ja se potpuno slažem sa gospodinom Ivanovićem. Čovjek koji je u politici pozna neke stvari, ima iskustvo sa time, znao je određen krug ljudi sa kojima je vodio te razgovore, kako oni razmišljaju, kakvi su ti razgovori bili. Danas to više nije ta ista priča i oni beže od toga. Priče su bile jedno, rad na terenu je drugo, a sve je to po grbači običnog srpskog naroda i seljaka. Cenu takve politike i takvog pristupa plaća obično smrti naš seljak. Mi koji imamo dobra primanja ili smo državni činovnici, nama je lako. Sutra, i ako nas neko gurne ne našom voljom u neku državi nezavisnog Kosova, mi ćemo da spakujemo kofere i otičemo, jer smo prodali dedovinu. Imamo ostupnicu. A šta ćemo sa 20-30 hiljada onih jadnika koji će ostati? Ovo što gospodin Moma Trajković kaže, nama je intelektualna, obrazovna i kulturna elita u Mitrovici. Jeste na platnom spisku. Od 90% žive u Beogradu i u centralnoj Srbiji. Mislim da to nije iskreno. Uz dužno poštovanje, ali mora izvorno da seljak, Srbiju je seljak branio svih, i u Prvom svetskom ratu, i u Drugom, i u vreme sankcija, seljak je branio Srbiju, bio na braniku odbrane Srbije i države. Ja kažem, pozdravljam vašu ideju. Lično, pojedinačno, da li se mi slažemo da hoće neko da učestvuje, ne, to je njegova lična stvar. Ali, ako i ove upućujete neke zahtjeve, mislim da bi jedan od predloga ili zahtjeva trebalo da bude da mi izaberemo naše predstavnike. Nikako da nam to nameće Beograd poput ovih izbora, pa onda ne bih da se složim sa vama kada ste rekli da ne optužimo nikog. Mi koji živimo na prostoru Kosova i Metohije, koji nosimo ovo breme tereta koje nam je Beograd nametnuo, imamo prava na to da optužimo. Ministar Aleksandar Vulin i direktor kancelarije iziđu u etar i kažu nacionalna strategija da se napravi lista srpska. I onda nemamo pravo da ih optužimo, kako da ne? Imamo pravo. Lista srpska ne sme da bude nacionalna strategija ili strategija Vlade Republike Srbije. Sve drugo, ako nije srpsko, je antisrpsko. Šta? To veći Srbin Goran Rakić od Ivanovića, veći Srbin Slavko Simić od Mome Trajkovića. On ima prava, a mi nemamo prava na neko naše mišljenje ili političko organizovanje. To je ono što nas uništava. I zato bi iz svega ovoga trebali da se izdignemo, da neke stvari ostavimo po strani, kad napravimo dobru strategiju, dođemo do nekog pomaka i pozitivnog rezultata i da će Bog, nadamo se, dođemo do nekog rješenja koje bi otprilike zadovoljilo neke naše želje, onda ćemo da se vratimo na neke naše lične odnose, ko više zaslužuje uvažavanje i poštovanje. Sve ovo drugo je po meni deplasirana priča. Zato kažem da gospodin Vučić nema alibi da se brani. On je trebao, pre nego je ušao u priču briselskog razgovora, trebao da siđe međunarodno, pa da vidi šta Srbi sa prostora Kosova i Metohije pričaju, šta Srbi u Srbiji i ne Srbi, ne samo Srbi. A onda uđi u priči i u dijalogu. Ne, doneo si rešenje koje ti je zadato, to sam i na prošlom forumu rekao, zaista ne bih želeo nikog lično da povredi. Merač u Krojač. Meru nam je uzela Eštonova, Krojač je bio Boris Tadić, Keče je donao Aleksandar Vučić, stavio ga u Beogradu, a gospodin Aleksandar Vulin ga je donao nama Srbima ovdje i ko će pre od Srbina da ga uhvati da ga stavi na glavu. To je osnovni problem. I mi bežimo da ne uvredim nekog gospodina u Beogradu, to da bude Marko Đurić, da će Vulin da bude ne znam ko već. U toj kancelariji od 150 činovnika koliko ih ima, koliko izvornih Srba ima. Možeš na prstima jedne ruke da izbriš. Direktor Beograd, Kozarev, Beograd iz Vojvodine, Jović iz Beograda iz Vojvodine. Evo ima neko izvorno koji će da kaže, dosta sam ti nešto. Pa ne, ja kažem, ja sam se izvinuo jer tema je takva, otišao sam malo u širinu. Zato smo... Moram vam kažem, pre vaše diskusije razmišljao sam da li još da se javim za red, jer mislim da je stvarno već dosta toga i bilo rečeno i nisam smatrao za potrebu da je to još nešto ponavljam ili iznosim ponovo samo da bi je to tek nešto rekao. Međutim, vaša diskusija me je naterala da ipak uzmem i ja učešće, jer
ima stvari za koje ste stvarno u pravu i ono što je bitno za vas, vidi se da govorite emocionalno, govorite iz srca i bar mi tako izgleda, verujete stvarno u to što pričam. Međutim, ima stvari u kojima ste stvarno u pravu, ali ima stvari u kojima niste u pravu. O čemu se radi? Ne želim sada da, Oliver je dobro pokušao da vrati tog diskusije kao onome što jeste naša, to je šansa, dijalog, šansa ili farsa. Mi smo otišli, ali opet razumem i vas, jer i ja, evo, pokušavajući da iznesem taj neki svoj stav, imam previše toga što bi rekao, a malo je toga, teško je to sklopiti samo u ove, ka ovome, šansa ili farsa. Ja bih pokušao da u stvari mi krenemo od toga, prvo da dame to odgovor, da ne dođemo kroz diskusiju do odgovora, nego da dam svoj odgovor. Ja sam i prošli put rekao, ako postavimo pitanje šansa ili farsa, to ne znamo, to će da pokaže kraj. Kraj će, kada bude završen, tek ćemo tada da vidimo da li je šansa ili farsa, ali ja bi okrenuo, pa bi rekao dijalog da ili ne. Ako smo osnovali forum kao mesto za dijalog, apsolutno dijalog da. Dijalog da, ako ništa drugo, makar ćemo da znamo da smo probali. Znači mi moramo, kojim će putem taj dijalog da ide, to je sad već neka druga priča. Puno toga smo pomenuli ovde, puno stvari smo izneli, puno pričali o tome šta je bilo i to je neminovno. Svi smo mi ljudi, danas svi smo mi na ovom mestu jer imamo neku svoju prošlost. Pa ta prošlost nas i čini ovakvima kakvim jesmo i normalno je da o tome pričamo. Ali i puno je problema, jedan od tih koji vi pomenuste, malo pre vezan je i za ljude, kažete, neko dođe, slažem se s vama da smo vrlo često neiskreni, to je još na prošlom forumu MOMA izneo kao stav, da smo vrlo često u stavu prema Kosovu i Metohiji, u našoj poziciji, u našoj borbi za Kosovo, vrlo često nailazimo na neiskrenost, nalazimo borbu za Kosovo i Metohiju kao u stvari jedan štit, da kad pomenete, i meni je postalo toliko deplasirano da vi zadnjih 10 godina nemate jednog činovnika, jednog čoveka koji je bilo že, sve se završava opstanak i ostanak. I vi, meni je mučno da te reči više upotrebim. A zašto? Jer su deplasirane. Mi i od Kosova i Metohije u srpskom javnom mjenju i u srpskom narodu pravimo deplasiranu reč. A možda to neko tako i želi. Ja mislim da mi treba da se borimo da tako ne bude. Malo pre rekao ste, prodali su dedovinu. Vidite, ovde se ne radi o vašoj, mojoj ili bilo čijoj dedovini. Ovde se radi o interesima države Srbije, do kojih bi bar trebali da vidimo narod koji tu državu čini, kako želi da projektuje te neke interese. Teško da možemo da nađemo mnogo Rusa kojima je Sibir dedovina. Danas ih u Sibiru živi mnogo više nego što je njihova dedovina. Ali isto tako, teško da ćete u celoj Rusiji da nađete mnogo Rusa koji će da kažu da Sibir nije Rusija. Znači, interesi jednog naroda su promenljivi, oni se određuju na različite načine, da ne ulazimo sad u to, to je već neka, ulazimo u sociologiju, filozofiju, da ne ulazimo u tu stranu, ali mi, da li postoji potreba danas u srpskom društvu da se definiše neki stav naroda u državi Srbiji prema Kosovu i Metohiji? Ja mislim da postoji i ja mislim da dijalog treba ka tome da vodi. Mislim da je gospodin Vujić, jel tako, reče, mi nismo, sve zavisi od nas ovde. Ja stvarno mislim da mi nismo svesni koliko toga zavisi od nas ovde. Kad kažem od nas ovde, mislim do nivoa običnog građanina i verujem stvarno u to da snaga naroda leži u snazi svakog od nas koji taj narod činimo. Mislim da je Srbija previše, sve ovo što smo izneli, puno toga što smo pričali o istoriji, o sadašnjem stanju, govori u stvari o tome koliko smo mi zatvoreni u uske, male krugove, zovi taj krug iz Srpska, zovi ga oni van Srpske, automatski, ako je neko u Srpskoj, oni koji nisu u Srpskoj ga doživljavaju kao neprijatelja, ako je neko van Srpske, oni u Srpskoj ga onda odmah doživljavaju kao neprijatelja, a jedini način, jedini put koji ja vidim da to prevaziđemo, ja mislim da jeste dijalog.
Ono što moram da konstatujem da smatram da su ljudi koji upravo toj grupaciji, stranci, odnosno inicijativi Srpska pripadaju, danas napravili veliki minus, jer ovo je inicijativa koju je pokrenuo njihov predsednik. Ispada da više poštujemo predsednika Republike Srbije mi, nego što ga poštuju ljudi koji... Ako smatraju da se dijalog vodi unutar nekih krugova, onda to već nije dijalog. Ali to ćemo, opet kažem, dobiti odgovor na kraju. Da se nadovežem, da ne izgubim konzistentnost, na ovo što sam malo prepomenuo, značaj nas ovde. Ja stvarno, iskreno verujem u to. Možda grešim, ali sve što se dešava nekako mi ukazuje da u tom pravcu idemo. Da isto onako kako je na Kosovu počelo rastakanje Srbije, na Kosovu verujem da postoji šansa da počinje i njeno stabilizovanje i uzdizanje ponovo. Iskreno u to verujem, a da li ćemo to uspeti zavisi opet samo od nas, od naše snage. Možda je ovaj dijalog, kakav god bio, da li je šansa ili farsa, kako god da se završi, možda nam daje šansu da mi kroz neki naš dijalog tu novu neku snagu kreiramo i zaštitimo svoje interese u ovom periodu koji nam prestoji. Zahvaljujem se profesoru Ćorsu. I ovo što je Oliver rekao i Moma, znači mi moramo da vidimo da li je taj dijalog i to rešenje, da li će se nametnuti. I da mi budemo samo tu da damo, da kažem, potvrdu svega toga. Isto tako, prvo da bismo pravili neku svoju strategiju ili nacionalnu strategiju koju nažalost nemamo, a trebali smo je imati i pre 50 godina, da ne kažem pre 15-20 godina. Moramo da znamo o čemu trebamo da pričamo. Znači, ako je on rekao da treba da bude unutrašnji dijalog, moramo da znamo o čemu. Da vidimo koja su to pitanja sada jako važna, jako aktuelna, koja moraju da se reše, da kažem, u roku kako je on nametnuo. Znači, sve može da se reši, ali moramo prvo da znamo o čemu ćemo da pričamo. Isto tako, mi kao, ajde sebe isto vidim deo ovog foruma, neko gde ja mogu da iznesem svoje mišljenje, trebamo da imamo neki svoj stav, da mi između sebe prvo razgovaramo, da mi pričamo, ali da bismo razgovarali, moramo opet da imamo konkretno o čemu trebamo da pričamo. Koje je to važno pitanje? Onda da mi pokušamo, da ne budemo samo neko ko će verifikovati ono mišljenje iz Beograda, zapravo stav iz Beograda, nego da nametnemo naš stav, da nametnemo naš predlog, da imamo jake argumente i stvarno da ti argumenti ne mogu da budu pobijeni. Eto, to je ukratko. Kosovo i Metohija je široka tema, ali kažem ovo, tema današnjeg okruglog stola je šansa ili farsa. Svidelo mi se gotovo ovo što si rekla o čemu treba pričati. Predsednik je pokrenuo dijalog, ne znamo mnogo detalja o tome, složiti se sa mnom, znamo da se priča o Kosovu, o njegovom budućem statusu, ali je sve to nekako nedovoljno jasno, niti čitavoj javnosti, niti nema preciznih stvari. Da li se taktički ćuti ili to samo pušteno u etar da se osete reakcije različitih ljudi, krugova i društava, možda i nas ovde, pa će na osnovu toga usmeriti teme i definisati ciljeve i tako dalje i tako dalje. Ono što bih kao član ovog foruma rekao da u svakom slučaju želim da to vidim kao šansu. Svaki dijalog po bilo kom pitanju uvek nudi šansu i rešenje. Bio bih nesrećan ako bi to bila farsa. Još nesrećniji bi bio ako je to zadatak koji treba možda da se uradi u Srbiji i da se pitanje Kosova i Metohije jednom za uvek zatvori za sve međunarodne krugove. Ja ne želim tako da, najmanje to želim da se desi. Takođe sam nesrećan što često puta i uvek pozivamo sve ljude koji su na vlasti, koji zauzimaju na neki način bilo kakve pozicije ili imaju na bilo koji način uticaj, bar kod 10 ljudi. Što ih nema, treba da im poručimo da mi ovde nismo njihova opozicija,
da Srpski nacionalni forum, ja bih bio srećan da postoji još 10 foruma po različitim pitanjima, mogu da nude rešenje mnogih problema koje imaju i da možemo biti od koristi i njima, naravno. Pitanje dijaloga nije pitanje običnih ljudi, pitanje dijaloga je nacionalno pitanje i oko njega se moramo svi složiti. Ono što je važno, pričamo o pomirenju, ovo je dobra ideja što je Moma pokrenuo još pre nekoliko sastanaka, o pomirenju i sa Albancima i Prištinom i tako dalje i tako dalje. Mi moramo prvo da radimo to pomirenje među nama. Mislim da, pogotovo mi koji živimo na Kosovu i Metohiji, na čijem će se terenu identifikovati rezultati dijaloga i sve ono što se dešava oko nas, tiče lično nas, naših porodica, dobro je da imaju inicijativu, dobro je da uvedemo što više ljudi, ne samo članove foruma, forum je otvoren za sve koji imaju dobre ideje, i političare, i oni koji zauzimaju neke funkcije, oni će biti danas na vlasti, a sutra možda neće, bit će možda neko od nas ili će neki treći, ovo je nacionalno pitanje. Insistiram da forum češće zaseda, ne znam da li je ograničeno vreme i što se tiče dijaloga, ne, ja sam mislim na vreme u dijalogu, ovo je pokrenutog od strane predsednika. Ne znam da li možemo da damo neki doprinos, ali verujem, obzirom da su mediji ovde, možda će neko da pročita, čisto da ga nismo prozvali, pa će kroz to vidjeti sadržaj današnjeg našeg razgovora za ovim okruglim stolom. Bio bi nesrećan ako bi ćutao, a nisam sve vreme, od kad sam počeo da se bavim jedno vreme politikom, da se nešto dešava oko mene, da ćutim i mirno posmatram. A tiče se mene, moje dece, pa sutra njihove dece. Biću srećan ako nekad neko posle nekoliko vekova kaže moj je pradeda bio na nekom forumu gde su pokušali da umole sve kako bi na najbolji način obezbedili život za buduće generacije. Ne bih ništa više imao da dodam. Jedino što insistiram da mi ovde stalno pokrećemo pitanje, da koristimo svake i privatne i službene mogućnosti da dovedemo i ove koji su na vlasti, da li to srpska ili su opozicija ili bilo ko, sve ljude koji mogu da daju doprinos. Ako se ujedinimo mi odavde i zajednički pošaljemo poruku Beogradu, ja verujem da će nas uključiti u dijalog, a to će biti dobro za sve. Toliko hvala. Ja bih samo na kraju sada predložio dva zaključka. Prvi bi bio da se što pre, odnosno da se ubrza traženje sastanka sa Vladom Srbije, odnosno sa timom koji je određen za dijalog, a naravno najvrednije bi bilo ako bi mogli da se nađemo sa predsednikom i da mu iznesemo, jedan tim naš da mu iznese predloge, da vidi u stvari o čemu se radi, da ne bismo lutali sad da li je šansa ili farsa. I drugo, ono što bih stvarno ja voleo, verovatno i svi ovde, da mi Srbi sa Kosova ne idemo u taj dijalog u više kolona, zbog toga smo i pozvali praktično i ljude koji su u vlasti, koji odlučuju da budu ovde i ja se nadam da će na jednom od narednih sastanaka ipak neko od njih doći da vidi da, što bih se rekao, da ne ujedamo, da smo sasvim korektni i da nam je do njihovog mišljenja takođe veoma stalo. Ja se još jedan put zahvaljujem i u zdravlju se vidimo vrlo, vrlo uskoro.